U regionalnoj privrednoj komori Subotica danas je održana redovna sednica opštih udruženja preduzetnika, članova skupština i članova upravnog odbora iz oblasti preduzetništva, gde je razmatrana aktuelna problematika preduzetništva u regionu. Predsednik komore Slobodan Vojnović smatra da bi novo izabrane vlasti na svim nivoima morale ozbiljnije sagledati značaj preduzetništva i njegov uticaj na segment ekonomije. Grupa preduzetnika zauzima u našoj ekonomiji izuzetno ozbiljno mjesto i to samo prilike znaju oni i zna privredna komora. A svi drugi se prave ludi. Ono što smo mi odlučili danas da dogovorimo, raspravimo, dogovorimo i uvrženimo, jeste to što piše u dnevnom redu i predlažem da po tom dnevnom redu radimo. Na teritoriji naše regije sada trenutno ima zaposlenih kod preduzetnika neđe između 13.500 i 14.000 radnika. Ako se držimo statistike, a svijet sad pominju, to znači da sadašnjih veličine nivoa severa kod preduzetnika ima zaposlenih 37. Mislim da svi političari moraju da budu malo ozbiljniji kad je ova grupa i ova populacija, jer ako samo 10% kod vas ostane bez posla ili zatvori radnje, to je onda 3 severa. A mi se radujemo kad jedna firma dođe sa 100 radnika koja zapošljava 100 radnika. Obrnuto, što je možda pozitivnije. Šta je to što treba smognemo snage da uvažimo stavove, mišljenja, probleme da možda ova populacija zaposli 10%. A to je automatski 1500 novih radnih mjesta. To je ono što hoćemo, što smo pokrenuli, što tražimo u sklopu zakona o komorama, onom jednom članu tamo koji piše, da sarađujemo sa lokalnim samoupravama, jer otkad nije i vaš registar kod njih, onda su se još više otuđili, jedino su bliski kad se donose komunalne takse, a uboga se nadam sa ovim novim obaveštenjima koje imamo i razgovorima koje smo imali sa vladom, da će možda biti ukidanje telkijela komunalnih taksi, da će biti možda i ukidanje firmarina i tako dalje i tako dalje, što je mnogo bitno kad je u pitanju vaša djelatnost, vaš posao i vaš rad. Kada je reč o nametima, ovih dana se često pominje podatak o 258 parafiskalnih nameta koji pogađaju sektor preduzetništva i bitno utiču na otvaranje i opstanak malih i srednjih preduzeća. A po pitanju privrednog ambijenta, sekretar regionalne privredne komore Ivan Vojnić-Tunić navodi niz značajnih činilaca. Živimo u vreme visoke stope nezaposlenosti, pada fizičkog objema proizvodnje, imamo korigovanu stopu bruto društvenog proizvoda, pored svega onoga što se u politici jeli desilo, imamo i javni dug jako velik, imamo deficit, imamo svega što je loše. Nažalost, nemamo nešto sa čime bi se mogli pohvaliti i sa čime bi mogli da kažemo od ovog momenta imamo neku veliku šansu u smislu da proizvodnja u celom segmentu privrede može da se podigne na viši nivo, pa samim tim i u delu preduzetništva. Pa jako je, veoma loše je stanje preduzetnika, naroče to što se tiče financije. Prvenstveno očekujemo od nove vlade da će preduzeti neke mere koje direktno utiču na poboljšanje stanja privređivanja i stanje preduzetnika u Srbiji. Privrede su prinuđeni da svakodnevno rešavaju brojne prepreke zbog čega ne postižu da se bave osnovnom delatnošću. Unapređenje proizvodnje novim zapošljavanjima. Značaj ovog pitanja je velik, kako sa pozicije uslova poslovanja, tako i sa strane stvaranja stabilnog prirodnog ambijenta koji treba da dovede do novih ulaganja i otvaranja novih radnih mesta. Pa ću samo taksativno da nabrojim. Ono što nas najviše boli, to je tačka 1. Naplata potraživanja. Tačka 2. Plaćanje poreza na dodatnu vrednost. Tačka 3. Pojačati subvencionisane kredite za obrtnu, za obrtni kapital i za tekuću likvidnost, nažalost. U stvari, prvo za tekuću likvidnost. Pa, a investiciju. Da. Četvrta tačka je rad na crno.
suzbijanje rada na crno. To smo tako otprilike onda. Peta tačka, preduzetništvo i stručna praksa. Sad ne bi da sve kažem, ali samo ću par reći da vam kažem. Ono što bi udruženje mogle da rade i da stvaraju neki mali dohodak, predlažemo da praktično obučavanje preduzetnika. Šta to znači? Edukaciju. Dobro. Svi problemi koji proizilaze kod preduzetnika inicirani su iz stava da je zanatstvo, preduzetništvo i svi koji smo u tome smo prepušteni praktično stihiji u nekom vremenu i nevremenu i vremenu i kako se ko snađe u tom delu. Da bi neku težinu u ovom vremenu od krize koja je zastupila automatski, znači ljudi i sa malo bi bili zadovoljni i sa malim pravim odgovorom, ali snagu kad vide u društvu da nemamo status i težinu ko je preduzetnik, da je on prozvan i u pozitivi i negativi, nego je stavljen samo na listu prihoda same lokalne samouprave i kroz taj vid znači i samog budžeta koji je jedan deo od i taj deo. Preduzetnici u regionu koji vi pokrivate, na čega se najviše žale? Najviše se žale na finansijsku nedisciplinovanost, znači dugovanja su ogromna, čak što više i na povećanja nekih dažbina, znači ogromne ne samo u visini nego količina tih opterećenja koje imaju preduzetnici. Puno je tu preduzeća koji i preko granice posluju, na njihov svakodnevni posao utiče i kurs. Da li tu očekujete neku pomoć, neku reakciju vlade? Svakako, i dosta je vlada preduzela neke mere, još više je nam je potrebno da dinar se stabilizuje. Naravno i oni koji imaju uvoz repromaterijala, naravno i oni koji rade za izvoz. Još samo jedan statistički podatak, koliko je preduzetnika okuplja udruženje u Senti? Naša opština preko 516 preduzetnika okuplja. Možda je jedina pozitivna stvar koja trenutno daje jednu dozu ohrabrenja jeste stopa inflacije. Ona na međugodišnjem nivou zaista ne deluje zastrašujuće. U junu mesecu ona je 5,5%. I kad bi bila takva za celu godinu, mi bi bili zaista u jednom idealnom odnosu. Jer u momentu u kom se nalazi naš privredni sistem i ambijent, čak i ne bi bilo dobro da nema inflacije. Znači, mora postojati jedan stepen inflacije koji razdvaja onog dobrog od onog koji je, nažalost, lošiji. Međutim, da bi se sve ovo uradilo, da bi se postigli neki početni momenti da se nivo proizvodnje kao osnova jednog sistema, a osnova jednog dobro organizovanog sistema je stvaranje nove vrednosti. Prema tome, sve priče o tome kako ćemo imati zdravstvo, obrazovanje, školstvo, nadgradnju, policiju itd. neće imati osnovu ukoliko ne budemo imali stvorene materijalne vrednosti. Kada budemo imali stvorene materijalne vrednosti, znači privredu, mi ćemo lako rešiti velike nagomilane probleme, pa i one političke prirode koje sad ja ne bih imenovao, a koji su nam izgleda kamen spoticanja za ulazak u EU. Da bismo to mogli da uradimo, neko mora ovoj privredi, pa i preduzetnicima, da omogući da dugove koji su se nagomilali, da na neki način odradi reprograme barem na 2 godine. Finansijska sredstva po postojećim uslovima koje obezbeđuju finansijske institucije su takve da bolje ne treba ih uzimati. Znači, mora se iznaći mogućnost da se obezbede finansijska sredstva sa prihvatljivim kamatnim stopama. Uvek neko može da postoji pitanje šta je prihvatljiva kamatna stopa. To je nešto što je rastegljivo, ali ja uvek kažem, prihvatljiva kamatna stopa je kamatna stopa koja vlada u Evropskoj uniji. Znači, ako težimo prema Evropskoj uniji, onda idimo i borimo se da nam bankarski sistem obezbedi takve kredite sa takvim kamatnim stopama. Kad su pitanje financije, mi ne odustajemo od zahtjeva da se donese zakon o razvojnoj banci i da se formira razvojna banka.
to što mi imamo u Vojvodini i što se zove razvojna banka, to nije razvojna banka. Znači, se razumijemo, da vi barem znate ili kad vas ljudi pitaju da je to jedna laž obična, to nema veze s razvojnom bankom, ona, neko je zove tako, ona funkcioniše po zakonima o komercijalnim bankama i razvojne banke nema bez zakona o razvojnoj banci. Ovo je izvorno jasno, tačno, da ne bi ti termini šetali da ljudi čuju, mnogi se ne razumiju i normalno se ne treba i ne mogu da se razumiju u sve, ali u Srbiji nema razvojne banke. Vrlo je popularno sada i priča o reforme poreskog sistema. Svi pričaju o tome i novi ministar ekonomije i privrede smatra da njemu ne treba 100 dana, dovoljno mu je i 60 dana i da će u tom periodu već predložiti određene reformske korake u delu poreske politike. Mislim da je to jedno suštinski pitanje, ali ja ne bih rekao da će oni rešiti sve probleme. Mislim da je suštinsko pitanje doneti zakon o obaveznosti plaćanja. Taj zakon rešava dobrim delom i taj čuveni PDV. Da li će se plaćati po naplaćeno ili ne znam kao do sada, ali bude li se obezbedio zakon o obaveznosti plaćanja koji ne bi bio sa dužim rokom od 45 dana i kojim bi morali svi da se prilagode, znači i država i javna preduzeća, sa tim momentom bi rešili veliki deo problema. Potraživanja i likvidnost. Mislim da ono što smo priveli do kraja razgovore sa prethodnom vladom i da se to sistematizuje. Oni su čak mislili da bude uredba, mi smo tražili da to bude zakon, on da bude jednak ne samo i za preduzetnike, i za srednja preduzeća, nego i za velika preduzeća, državna preduzeća, za korisnike budžetskih sredstava i države. Svi jednako moraju biti oročeni u plaćanju. Da li je to 60 ili 45 dana, potpuno je svejedno, mi smo rekli može jedno i drugo, samo da se donese. I da u tom zakonu prelazni period bude definisan, čak smo rekli može i do 8 mjeseci, za postojeću situaciju da bi se iz nje izašlo. Znači za postojeći moment preseka. Vjerujte mi, država je bježala od toga zato što je ona bježala od toga. Čuli smo da ova nova struktura traži da to reguliše i prihvata da tu bude država. Ono što treba također vidjeti, a što je ponovo u političkim vodama vrlo aktuelno, jeste pitanje Narodne banke, pitanje stabilizacije kursa dinara prema euru, kao jednom, ako ništa drugo, onda psihološkom momentu. Zatim uvođenje sistemskih mera vezano za sva investiciona ulaganja u državu, uvođenje efikasnije regulative u javni sektor, mislim da tu ne treba biti sentimentalan i da se moramo vratiti na ono što sam rekao na početku. Ne budemo li imali materijalna sredstva stvorena radom, javni sektor, bez obzira u kojoj je sferi, da li je to javna uprava, da li je to policija, da li je to bilo koji deo nadgradnje, dolazi u pitanje. Prema tome tu se reforma mora uraditi. Ono što je jako značajno, gdje država ništa nije uradila, jeste pitanje suzbijanja sive ekonomije. 40% visine društvenog brutog proizvoda u prethodnoj godini je visina ostvarenih rezultata pod znacima navoda iz sektora sive ekonomije. Zamislite da je samo 20% od tog iznosa u legalnim tokovima. To bi davalo, ako ništa drugo, barem mogućnost da se lakše diše. Ako ne bi možda stvorilo i mogućnost da imamo priliku da i smanjimo neke obaveze. Ono što je jako bitno jeste izgradnja sistema podsticaja privrede, ali takvog sistema koji neće gledati da li je neko stranac ili domaći ulagač, nego pre svega kvalitet njegove investicije i namjera šta se želi postići sa tom investicijom. A to je pre svega namjera i rezultat svake investicije treba da bude povećanje zaposlenosti. Krucijalni i suštinski problem u Srbiji je velika nezaposlenost. U onog momenta, kad nama stopa nezaposlenosti se prepolovi, po zvaničnim podacima ona je negdje oko 24%, kada bude 12%, to znači, kada umjesto 770.000 zvaničnih nezaposlenih bude negdje oko 300.000, imat ćemo jednu veliku šansu da budemo stabilna evropska zemlja. Tih 300.000 nezaposlenih
bi u stvari bili stimulans za one koji rade, da moraju da rade. Da jednostavno ne može više da se traži izgovor da je uvijek neko drugi kriv. Moramo poći od toga da je u dosta stvari greška i u nama. Pa na kraju, kad budemo govorili i o samim, odnosno svako o svojoj preduzetničkoj radnji, svom biznisu, mora da bude svestan i činjenice da, pored svih problema koje nosi država, mora dobro da analizira svoju delatnost. Kakva je to delatnost kojom se on bavi? Da li ta delatnost je potrebna u društvu? Da li ta delatnost ima efekta u smislu da je ona profitabilna? Jer ako skuplje nešto proizvodite nego što možete prodati, to se kosi sa svakom logikom ekonomije. I na kraju ono što je jako, jako bitno jeste da trošenje javnih prihoda može biti samo u visini ostvarenja prikupljenih sredstava. Ja mislim da države koje projektuju deficit nemaju veliku perspektivu. Pa neka to bude i mnogo jača država od Srbije. Mislim da treba trošiti onoliko koliko se ima i verovatno ćemo imati jednu nepopularnu vladu. Možda će to biti sada ova. Koju će svi pljuvati po znacima navoda. Jer jednostavno je došlo vrijeme za tezanja po svim nivoima, jer se mora uspostaviti sistem da se proizvodi i da se kroz materijalnu vrednost ostvari ono što je neophodno da jedno društvo opstane. U vezi sa ovim, 9. jula je u Beogradu održan sastanak zajednice preduzetnika Privredne komore Srbije, gdje su zauzeti neki stavovi. Ja ću samo pročitati ovaj izveštaj koji sam dobio, gdje je na sastanku istaknuto da je stanje u preduzetništvu veoma alarmantno. Mislim, to nije neka velika novina, to otprilike svi znamo, ali je činjenica da je to tako. Preduzetnici se nalaze na rubu egzistencije, što je činjenica. Ne možemo reći svi, ali veliki procenat. Gasi se više firmi nego što se registruje, što je tačno. Broj nezaposlenih je sve veći, što je isto tako tačno. Ne zbog preduzetnika, nego zbog sistema u privredi. Poreski sistem je nerealan, što se isto može smatrati tačnim, jer čim on nije pronašao mehanizme da sivu ekonomiju oporezuje, on je automatski nerealan i stavlja pred vas koji plaćate dve stvari. Prvo, veliku stopu ili veću stopu, jer zahtjevi države su jasni. I drugo, mogućnost konstantne kontrole. Jer, nažalost, naše poreske i druge inspekcije kontrolišu one koje imaju evidenciji. I normalno to i po 10 puta kontroliše, a ono ko tamo radi, ne znam pod kojim uslovima i kako, njega ne kontroliše jer ne postoji evidenciji. Ono što još treba reći jeste ponovo naglašeno da je siva ekonomija izuzetno prisutna i ona predstavlja veliki problem, što nije isto tako neka novost. Siva ekonomija postoji, da vam kažem, i u izuzetno razvijenim zemljama kao što je Nemačka. Ali je taj procenat onog, kako smo rekli, udela u visini bruto domaćeg proizvoda mnogo, mnogo manji, svega nekoliko procenata. Kod nas je to po nekim proračunima, kažem, čak u visini 40%. I ono što je jako bitno jeste da se obaveze koje postoje kod preduzetnika moraju na neki način amortizovati u smislu nekog grace perioda odlaganja ili neke mogućnosti da se neka mogućnost da se obaveze prolongiraju sa rokom vraćanja na 2 ili više godine. To je nešto što je neophodno bitno da bi se moglo pokušati stati stabilnije na noge. Automatski sa ovim je podnet jedan zahtev preduzetnika Beograda, vi ste ga verovatno čuli i vidjeli, i on je uglavnom se zasniva na svim ovim pričama koje smo tu rekli. S tim što je još naznačeno, na što i mi potenciramo, jeste donošenje zakona o otpisu duga po osnovu doprinosa na obavezno zdravstveno osiguranje i bezuslovna overa zdravstvenih knjižica. To je okej, da vam kažem. Međutim, kada vidite situaciju u Fondu za zdravstvo, onda je zaista logično da neko ko se leči mora nešto da plati. Ja zaista sam zato da deca, bez obzira da li rade kod poslodavaca, njihovi roditelji, pa im se, da zaista imaju osiguranje. Ali, verujte, neko to mora da plati.
Zašto nam je zdravstvo možda nedovoljno efikasno? Ostavimo za neko drugo mesto, ali ono ima neku svoju cenu. Tu neku malu cenu moramo plaćati. Ono što je sigurno jako bitno, a što se u zadnje vrijeme spominje kao značajno, jeste smanjenje birokratije i administrativnih komunalnih taksi. Mi očekujemo da će to biti. Mi čak čujemo i da postoji neki 250 nameta. Ja, da vam budem iskren, nikada nisam brojao, ne mislim da ih ima toliko, ali ih ima mnogo. Mislim da bi veliki deo tih nameta trebao biti eliminisan i da bi trebali da idemo preko sintetičkog računa. Ako plaćate nešto nekoj opštini ili nekoj državi na jedan račun, to košta toliko, i molim vas lepo, a vi tamo koji ste, gledajte da to pokrijete. Jer se tako više i kontrolišu pare, jer ovako kad svako dobije na svoj račun, on vam vodi svoju politiku i dešava se to što se dešavalo sa agencijama i slično. Administracija. Znači, da budemo načisto, ni vi, ni mi, ne tražimo da neko tamo mora ostati bez posla. Mi samo tražimo da neko ko je tamo radi efikasno, jasno i jednako za sve. A tu su i inspekcije. Ne mogu inspekcije nekome da gledaju kroz prste, a nekoga da deru, i da neka firma ne plati porez i godinu dana, pa je niko ne dira, a neka firma zakasnila dan, pa je čak dobila i sudsku prijavu, ide na sud za prekršaj. Imali smo taj slučaj, a provjerili smo da je ta firma u suficitu, znači u pretplati sa porezom u momentu kad su to radili. Znači ima pretplaćen, to ne važi, ovo je ovako, ovo je ovako, ovo je ovako. Na današnjoj sednici Udruženja preduzetnika su obaveštena i organizaciji zajedničkog nastupa na sajmovima u Zrenjaninu 30. avgusta do 1. septembra, zatim o polasku na sajmove u Banja Luci i Celju 12. septembra. Zainteresovani posetioci ili potencijalni izlagači na Zrenjaninskom sajmu treba da se prijave najkasnije do 10. avgusta, odnosno do 20. avgusta za sajmove u Banja Luci i Celju. Međunarodni obrtni sajam u Celju je najveći sajam tog tipa u ovom delu Evrope i počinje 12. septembra ove godine. 12. septembra je bio organizovan polazak iz Subotice za sve zainteresovane preduzetnike i privrednike za Celje u posetu sajma. Polazak je bio u ranim jutarnjim časovima kako biste mogli stići do jednog normalnog vremena, znači do negde 12-1 sat u Celje, da obiđete sajam prvi dan otvaranja. Predviđeno je smeštanje u hotelu u večernim časovima. Cena ocenja u dogovoru sa organizatorom će biti oko 30 evra po noći. Znači, za dva noćenja je to 60 evra. Ono što treba da znate je da komora obezbeđuje prevoz do Celja. Narednog dana, organizator je u okviru svog redovnog sajamskog programa predvideo business-to-business razgovor. S obzirom da je princip rada takav, na ovom sajtu koji vidite ovde, www.business2match.eu Slovenija 2012, se odrađuje registracija. To je jedan genijalan sistem, verujte mi, mi smo imali iskustva sa tim u Austriji, gde vi unapred znate sa kime ćete se sresti. Znači, vi u toj registraciji imenujete firme koje su na tom spisku, koje su prijavljene, sa kojima želite da se sastanete. Isto tako, kroz taj sistem elektronske registracije imate mogućnost da vidite ko je taj koji je izabrao da se sastane sa vama. To se mora uraditi mnogo pre polaska na sajam. Za taj dan je, znači, da se vratimo samo na logistiku, taj dan je, znači, organizovan business to business susret. Nakon obilaska, organizator je za posetioce, pričamo o našoj komori, jer smo u direktnom kontaktu sa sajmom, obezbedio druženje, turističku ponudu, koktel koji će se održati u Celju u Starom gradu, kako nam je rečeno. To su detalje oko kojih se još uvek dogovaramo. Tu ide drugo noćenje. U petak 14. septembra predviđamo polazak iz Celja u jutarnjim časovima, dolazak u Banja Luku na petak koji je jedan od jačih sajamskih dana, jer to je dan pred zatvaranje, ali je zadnji dan u radnoj nedelji.
i samim time to dan kada ćete imati dobar broj posetilaca u Banja Luci na poljoprivrednom sajmu AGRS 2012. Ono što je takođe dogovoreno sa kolegama u Banja Luci je da ukoliko dovedemo autobus sa privrednicima, Komora Banja Luke u saradnji sa sajmom, Banjalučkim sajmom, će organizovati takođe poslovne razgovore nakon kojih ćemo imati ručak na sajmu i polazak za Suboticu. Ono što treba da znate da u ovih tri dana imate saslost, da imate mogućnost da vidite dva sajma u dve države, imate poslovne razgovore sa partnerima u dve države. Da vam je prevoz plaćen, da će večera, verovatno prvi dan biti u, morati biti u vašoj ličnoj organizaciji, a da će naredni dan večera biti u organizaciji domaćina, da je u Banja Luci obezbeđen ručak i samim time ceo program zatvoren.